Prvo da ti čestitam, juče si osvojio turnir do 12 godina, kako je bilo? Pa bilo je teško, finale je bilo najteže i četvrtfinale i polufinale, ali dobro sam se osjećao. Zadovoljan si? Da. Dobro. Lana, ti si ovde koliko je već dana u Milašu? Od nedelje. I tu i spavaš i sve? Da. I kako ti se dopada? Kako sve izgleda? Odlični su treninzi, kondicija. Šta sve tokom dana radite? Pa ujutro imamo kondiciju, pa posle kondicije trening, pa istezanje, pa onda ponekad imamo jogu i masažu i onda posle drugog treninga prije podne imamo zagrijavanje pre treninga i posle treninga imamo istezanje. Čuo sam da ste, Boga mi, dobro jeli juče. Da. Vuče, ti nisi bio puno zbog ovog turnira, ili tako, ovih dana, ali bićeš ovih dana, doći ćeš da vidiš. Pa, hoću. Ovako, samo kratko si bio, kako ti se čine uslovi, jer si nešto bacio pogled? Pa, ja sam ovde kratko, ali mogu da vidim da su uslovi baš odlični. Dobro, i vidjet ćeš još ovih dana. Da. Jel možete samo da mi ukratko kažete, osim ovog kupa nada koje ste oboje osvojili, šta su vam ovako najbolji rezultati ove godine? Hoćeš prvo ti, Vuče? Šta bi izdvojio? Pa sad ovu 12-icu na Haronu i državno, polufinale sam igrao. Ali do 10. To je kup Srbije? Da. Da, dobro, svaka čast. Lano, ti šta još osim kupa nada, šta si sve osvojila? Državno Republike Srpske, to sam osvojila. To je do 10? Da. I do 12. Učestvovala si tamo na turnirima do 12? Da, i tu sam dobra rezultata, inače samo drugo i treće. Ti si iz Teslića, kako sad, gde treniraš? Kako tokom zime je to organizovano? Sada treniram u Doboju, više ne treniram na Banji Pručici, sad samo u Doboju. I jel tamo ima s kim da treniraš, drugara, da sparinguješ? Da, s trenerom, s dječacima, prije sam trenirala malo sa mlađom grupom, ali više ne treniram, sada sam malo većim. Dobro. Vuče, samo još jedno pitanje, ko će da pobedi u ovom izboru za Milaš malog igrača? Pa, nadam se da ću ja, ali imaju dve devojčice ispred mene. Pa vidjet ćemo i kako će i treneri da glasaju, tako da ima još vremena do 5. Hvala vam puno i eto, da lepo provedete još ove dane ovde u Milaš Akademiji, želim. Hvala. Reci mi, kako ti se dopada ovde, od kad si ovde u Akademiji Milaš? Pa ja sam na Akademiji Milaš od nedelje i meni se sviđa, ovde hrana je dobra, sve je okej. Jeste zajedno u sobi? Jesmo zajedno, smo u sobi smješteni, dobri su kreveti, dobro je sve. Kako izgleda jedan dan, jer možete da mi malo opišete? Pa ovako, većinom nam je ujutru kondicija od 8:30 do 10, pa onda treninga do 10 do 12 i onda sparing od 4 do 6. I onda šta uveče radite? I onda nekad imamo uveče jogu, a nekad se igramo bilijare. Jel ti teško da ustaneš rano?